Dobrodošli dragi moji na kanal Zdravlje na prvom mestu. U današnjem videu ćemo pričati o parazitima u crevima i šta će to efikasno pomoći da iste izbacite iz creva. Parazite u crevima naime često je nemoguće odmah primetiti, ali oni mogu da budu i tekako opasni po naše zdravlje. Lako može da se desi takođe da ste već imali parazite u crevima, a da toga niste bili ni svesni, ali naravno postoje namirnice koje vam i tekako mogu pomoći. Na prvom mestu se našla, kao što i sami vidite, šargarepa. Bitno je da pojedete dve kuvane ili dve pečene šargarepe i to na prazan stomak ujutru. Ovo će vrlo brzo i za vrlo kratak period uspjeti da izbaci mnogo parazita iz vaših creva. A to ćete primetiti samim povećanjem vaše energije u toku dana, nećete biti više pospani i imat ćete redovnu stolicu. Zatim sokovi od svežeg povrća. Ispijanje svežeg soka od povrća ima zaista brojne prednosti za naše zdravlje, a jedan od njih je takođe i čišćenje creva od parazita i toksina. Možete da pijete sok od šargarepe, celera, spanaća ili krastavca i brzo ćete rešiti probleme sa parazitima u vašim crevima. Na trećem mestu našlo se maslinovo ulje. Ovo ulje je zaista praktično lubrikant za vaš celokupni sistem za varenje i može da izbaci parazite u kratkom roku. Najbolje je pomešati ga sa lišćem origana, procediti i piti ovu mešavinu dva puta dnevno. Možete dodati takođe i malo meda. Ova metoda će očistiti vaša creva od parazita i poboljšat će rad sistema za varenje. Četvrto mesto, ali naravno ni malo manje važan od prethodnih namirnica, je upravo beli luk. U pitanju je, kao što već i sami znate, izuzetno moćan analgetik, antibiotik i antioksidans, koji itekako može da ubije crevne parazite i da popravi vaše opšte zdravlje. Najbolje bi bilo da nekoliko čenova belog luka pomešate sa susamovim uljem, da prokuvate i da uzimate 2 do 3 puta nedeljno. To bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Nadam se da vam se dopao. Ukoliko jeste, ne zaboravite da ga lajkujete i da se naravno klikom na subscribe pretplatite na kanal. A ja ću vam naravno pomoći ukoliko imate bilo kakav zdravstveni problem, obavezno mi pišite u komentarima i zajedno ćemo naći potpuno prirodno rešenje. A ja vas puno pozdravljam i naravno vidimo se već u nekom od narednih videa.